Od mene za vas jedna retardirana pesem, što je prišla včeraj. Valjda ki vi se dopadne. Malce je cringe pesem, ali se podreć, koliko što možemo, to je stvar. I sad je vija odsjevana gitara, i je probam da je otpevam. Malce je cringe, ali to batko ide gas. Beše leto, dođe turisti od 11 državi. Beše leto, dođe turisti od 12 državi. Naš cida rekla, ajde da se kapeme, ajde da se kapeme, ajde da se kapeme, ajde da se kapeme. Site se saglasija i vleva da se kapat. No po nekoliko časa dojda borbeni brodovi. Site luje pojda pod svojite kodovi. A nikoj nemaše ni modovi. Jedniot mu reče, ajde da se kapeme, ajde da se kapeme. Za nekoliko minuti počna vojnada s obrabenite brodovi. Pa site luje pojda pod svojite kodovi. Ja, znači je cringe. Što pestim od Esta pestim, užas, koliko sam se izlječil.